gospođo Brnabić, ja sam Aleksandar Jovanović, čujte kao što znate. Znači, nisam ja upisao u Ohridu da Kosovo možda uđe u sve svjetske organizacije, u Savjet Evrope, nego vi i vaš predsjednik Vučić. Nisam ja Kušneru dogovorio da dam generalštab besplatno, da bi se tamo gradili hoteli i džakuzi. Nisam ja Arapima dao džabe zemlju na Beogradu na vodi. I mi je plan da rušim pola Beograda. Nisam ja s Rio Tinto dogovorio da ljudi iz Gornjih Nedeljica proterujete sa njima, njihovih, nego vi. Kad sljedeći put budete ovdje mene prozivali, bilo bi dobro da izađete sa mnom na TV duela, ne da koristite ovu govornicu za vaše političke poene, lako je vama sa pozicije koje se sada i bivše, da nam ne dozvoljavate da govorite, da kršite usta, da kršite sve moguće zakone. To što radite je čist kriminal i to vam neće proći. Prvo da vam kažem, pa vi kako god hoćete, znajte da ćete vas upostaviti ljudi, budete mi palo na pamet, da krenete gore ka Gornjim Nedeljicama. Tako smo zaustavili na Staroj planini, tako ćemo svuda. Razmislite dobro što radite. Što se tiče sastanka koji je danas održan, hoću da kažem da je u smislu konstruktivnosti, razmene mišljenja, razmene argumenata, on bio apsolutno daleko najbolji do sada. Zaista, u tom smislu jako, jako, jako dobar sastanak i dijalog, ja mislim, kojim bi se ponosio svaki parlament na svetu. I mislim da je to taj ton i to ponašanje koje mi dugujemo našim građanima, zahvaljujući kojima smo dobili čast i privilegiju da budemo narodni poslanici. Nismo postigli dogovor zato što se ponovo sve svelo na razgovore o datumima. Nešto više na ovom sastanku i o izbornim uslovima, ali konačno, ultimativno je postavljen datum. Ne birački spisak, ne izborni uslovi ODIHR-ovi, ne to da li treba da se implementiraju pre ili kasnije, zato što je sasvim jasno da ako pratite ODIHR-ove preporuke da vi ne možete da imate te lokalne izbore, pa ni u Beogradu, ni u ostalim lokalnim samoupravama, verovatno još 3 godine, ukoliko želite zaista da ispoštujete da izbori ne mogu da se organizuju minimum godinu dana nakon što se sve preporuke implementiraju, bio je važan datum. Ali ono što je važno za sve građane Republike Srbije, ponovo zahvaljujući kojima smo mi ovde, kao njihovi predstavnici, je da formiramo 2 radna tela, da jedno radno telo će se baviti izmenama i dopunama svih onih relevantnih zakona kojima se primenjuju ODIHR-ove preporuke, ne samo iz ovog finalnog izveštaja, već iz ranijih izveštaja koje nisu bili primenjene ili nisu bili u potpunosti primenjene, a u skladu sa onim na što su nam pažnju obratile organizacije civilnog društva, pre svega Transparentnost Srbija i CESID, i hvala im na tome, i drugo radno telo koje će se baviti vršenjem uvida, kontrole, nadzora nad biračkim spiskom i po potrebi, naravno, revizije biračkog spiska. Tako da nastavimo da radimo i ja se nadam da će i predstavnici opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja uzeti učešće u tom radu. Opozicija koju predstavlja lista Mi glas iz naroda je potvrdila da će oni svakako uzeti učešće u ovom radu i ja im na tome zaista od srca zahvaljujem. Što se tiče izbora za Beograd, što je opet i bila jedna od važnijih tema u smislu, ponovo, ne uslova, već datuma, oni će se održati kada im je zakonski rok, u najkasnijem mogućem terminu, a to je 2. jun, i to na eksplicitan zahtev predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji je zamolio da izađemo u susret na kraju krajeva opoziciji i da te izbore ja kao predsjednica Narodne skupštine raspišem
u poslednjem mogućem terminu i da oni budu u poslednjem mogućem terminu, a to je 2. jun. Nekoliko puta sam na sastanku iznala i zabrinutost i pitanje. Ukoliko licitiramo sa datumom izbora u Beogradu i želimo da se oni dodatno pomere, ne više sada na jesen, već ne znamo tačno kog datuma, a imajući u vidu da grad Beograd u ovom trenutku funkcioniše pod vođstvom privremenog organa sa privremenim finansiranjem već praktično 6 meseci, kakav bi to signal dalo Beograđanima i kakvu bi ozbiljnost ili neozbiljnost pokazalo kad bi mi rekli da grad ove veličine, a ni mnogo manje opštine to ne bi realno mogle da izdrže, treba da funkcioniše u nekom privremenom statusu, pod privremenim finansiranjem, pa više od godinu dana. I racionalno objašnjenje za to nisam dobila. Dakle, kada pričamo o datumu, ne pričamo čak ni o tome da poštujemo ustav i zakone. Mi ne pričamo o tome šta je u najboljem interesu Beograđana. Zbog toga smo mi predložili od srede 3. aprila, stoji taj naš predlog na stolu, da zarad toga što izborne radnje u Beogradu moraju da se završe, one su i započete na zahtev opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja, nisu bili potrebni izbori u Beogradu, imali smo ih u aprilu 2022. godine, oni su ih tražili, oni su pokrenuli taj izborni proces u jednom trenutku mora da se završi, pa zarad Beograđana i funkcionisanja ovog grada, da završimo taj izborni proces u skladu sa najkasnijim terminima, a u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije, a da razgovaramo, dakle, o jesenjem održavanju svih ostalih lokalnih izbora u kojima treba da se održe izbori. Nije prihvaćen ovaj naš predlog. Na kraju, ja sam upitala upravo zbog toga što su u posljednje 3 nedelje, koliko traju ovi razgovori od strane opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja, dolazili na moj sto različiti predlozi i različiti zahtevi. Želela sam da sumiram, i to je, vidim, na preskonferenciji zaista potpuno otvoreno i iskreno rekao narodni poslanik Miroslav Aleksić. Dakle, da sumiram šta je u stvari sada zahtev i njihov predlog koji je na stolu. Da li je to, ukoliko pričamo o objedinjavanju izbora, da objedinimo sve izbore 2. juna, ili je to da objedinimo sve te izbore u nekom kasnijem jesenjem ili kakom god zimskom terminu. Tu je nastala određena konfuzija, onda su rekli pa hajde da se konsultujemo, i onda Marinika Tepić rekla ne, taj predlog više nije na stolu. To da svi izbori budu 2. juna, na to više nećemo pristati. Samo da se razume da ja nisam preterivala kada sam rekla da ni oni sami ne znaju tačno koji su to zahtevi koji su legitimni, koji su na stolu, o kojima pričamo. Ali to više nije 2. jun. Drugi su tražili konsultacije pre nego što mi daju taj odgovor, ali kako je gospođa Tepić donela odluku, tako su se i oni sa tom odlukom saglasili. Ja mislim da moramo da nastavimo da radimo, ja mislim da moramo da pokažemo i ovu ozbiljnost i odgovornost, nastavljamo da radimo u okviru radnih tela. Ovaj dijalog je svakako, kako god okrenete, neko će reći uspešan, neko će reći neuspešan, neko će reći delimično uspešan, ali je svakako lekovit za naš parlament. I ja ću se truditi, dati sve od sebe da ga u tom smislu i u tom duhu i nastavim. Izvolite ako imate pitanje.
Dan, Dunja Ranković, portal Nova RS. Jedno pitanje je vezano za spajanje ponovo izbora i to za 2. jun. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pre neki dan je rekao da je njegov predlog bio da spojite izbore za 2. jun. Opozicija je danas dala šansu još 2 dana da usvojite njihove zahteve. Da li možemo očekivati i kolika je verovatnoća da će predsednik izaći u ova 2 naredna 2 dana i reći da se izbori spajaju, uzimajući u obzir da je rekao kada ste pomerali sa 28. aprila na 2. jun da je on insistirao na tome, iako je većina ljudi u stranci bila protiv toga. Tako je. Većina ljudi u Srpskoj naprednoj stranci je bila protiv toga da se pomeraju izbori u Beogradu sa 28. aprila na 2. jun. On je zamolio, dao savet da se to usliši upravo zarad dijaloga i smanjenja tenzija i pokazivanja demokratskog kapaciteta. I mi smo to prihvatili. Sada ste me, ja moram priznati, donekle zbunili, zato što ste mi rekli da je opozicija dala šansu još 2 dana da se dogovori. Ja to nisam čula. Ja sam čula upravo suprotno. Na moje eksplicitno pitanje na kraju sastanka, da tačno razumem šta su sada zahtevi koji su na stolu, da li je to objedinjavanje izbora 2. juna ili je to objedinjavanje izbora u jesen, zato što samo o tome razgovaram. Dakle, ne pričamo mi o ODIR preporukama, ne pričamo o izbornim uslovima, ne pričamo o biračkom spisku. Sasvim malo i o medijima, pričamo samo o datumu. Da li je to ono što su mi ponudili u prvoj nedelji razgovora ili ovo što su mi ponudili juče, odnosno zahtevali, nisu im baš nudili, zahtevali ultimativno, kažem, nastala je u trenutku konfuzija, neke su mi tražili da se dodatno konsultuju, Marinika Tepić je eksplicitno rekla, ne, to više nije predlog. Tako da, ne znam odakle vama utisak da je opozicija dala šansu još 2 dana. Nije. Opozicija, grupisana oko Srbija protiv nasilja, mi je danas eksplicitno rekla da to objedinjavanje izbora za 2. jun više nije, da oni nisu spremni na to da pristanu danas. Da je ta priča gotova i da jedino možemo pričamo o tome da sve bude na jesen. Ne može doći do objedinjavanja svih sa beogradskim izborima, ne može doći. Do objedinjavanja svih drugih osim beogradskih za koji su raspisane izborne radnje, može doći. Ako su spremni da razgovaraju o tome. Beograd moramo da završimo. Još jednom ću vam reći, Beograd je u privremenom statusu. Bukvalno u svakom smislu u privremenom statusu. 6 meseci, ljudi. To bi značilo da imate glavni grad koji funkcioniše pod privremenim finansiranjem duže od godinu dana, a možda i godinu i po dana. Ako je to odgovorno ponašanje prema Beograđanima, pa ja ne znam šta bi onda značilo neodgovorno ponašanje. Ja ne znam šta bi onda značilo, mi se bavimo građanima, a ne bavimo se time kako mi da dođemo na vlast. Jer ovo je stvarno samo o nama. E kad će biti izbori? A gde su tu Beograđani? A gde su svi ostali? Gde su građani koje treba ovaj grad da opslužava pod privremenim organom sa privremenim finansiranjem? A gde je onda tu odgovornost prema građanima? U tom licitiranju oko datuma? A i opet, gde su tu onda izborne uslove? Gde je pitanje biračkog spiska? ODIR-ovih preporuka kad mi pričamo samo i isključivo o datumu? Ali da pojasnim još jedno. Dakle, danas mi je eksplicitno objašnjeno da njihov prvobitni zahtev da se svi izbori objedine 2. juna, iako je to i dalje moguće, pa su rekli, ajmo do 18. aprila da razgovaramo o tome, više nije na stolu i nije više zahtev i da oni na to danas nikako ne bi pristali. To je zaključak. Pa samo ljudi da razumeju kad ja kažem
E, kad promene zahteve, šta je u stvari, šta je ono što traže, verujte da su i oni bili zbunjeni mojim pitanjem. Ja sam bila rada da čujem šta je na stolu. Rada da čujem šta je na stolu. I da razmislimo i dalje o nekom kompromisu. Ali dobro, sad ovo više nije na stolu, nego ovo drugo na stolu. Izvolite. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Čini se da ovde već tri nedelje se samo vrtimo u krug i da je jedino što vi nećete da odustanete od datuma. Dakle, od drugog i da se ti izbori za Beograd pomere. Ako kažete sada da može da se razgovara o tome da svi izbori budu drugog, kako sad odjednom možete da skratite neko mandat, a pre prošle nedelje niste mogli da skratite neko mandat. Ako kažete da beogradski izbori ne mogu da se pomere za jesen ili kad je već taj drugi period kada bi se održali, zbog čega ne mogu da se pomere? Da li ste pročitali predlog promene ustavnog zakona i šta vam tu nije bilo, eto tako može se kaže, po volji? I rekli ste, pa evo pre 2-3 dana, ispuniću sve zahteve opozicije. Koji ste tačno zahtev ispunili u ovih 3 nedelje koliko traju ove konsultacije? Ili ima bar jedan? Hajde da počnemo od tog poslednjeg pitanja, pošto ste mi postavili, ja mislim, 1-8. Pa, Boga mi više od toga, ali dobro. Nije ni važno, tu sam da odgovaram. Ideju o radnom telu koje bi se formiralo da radi na izmeni i dopuni zakona, a koje bi uključivalo predstavnike vlasti, predstavnike opozicije, predstavnike relevantnih organizacija civilnog društva i naravno predstavnike nacionalnih manjina, u kojima bi oni mogli da odlučuju, pa čak i danas predložili da to radno telo vode neka od organizacija civilnog društva, sve prihvatilo. Sve. Uključujući to da predsedava, odnosno da to radno telo vodi neka od organizacija civilnog društva. Sve prihvatilo. Predlog da se izmeni zakon o lokalnim izborima ili zakon o prebivalištu tako da se uvede taj novi institut da kada se neko preseli nema pravo glasa na toj novoj adresi. CESID je tražio, predložio 6 meseci, Srbija protiv nasilja 12 meseci, Venecijanska komisija kao najbolji model predložila maksimalno do 6 meseci, prihvatila. I rekla, evo radno telo, nek razgovara o tome, neću ja odlučivati radno telo, ali prihvatam da, hajde da menjamo taj zakon. Birački spisak, uvid, kontrolu, nadzor biračkog spiska, prihvatila. Mediji, rekla, nisam ja urednik medija, kao parlamentarci, hajde da pozovemo medije pa da pričamo sa njima, prihvatila. I kad vi kažete da, u pravu ste, i meni se isto tako čini kao da idemo u krug, idemo u krug. Vi mene pitate, a jedino na šta ne želite da pristanete je datum. A da vas pitam, suprotno pitanje, a zašto je jedino na čemu oni insistiraju datum? A zašto nije birački spisak? A što nisu medije? A što nisu izborni uslovi? A što nisu ODIR preporuke? Zašto samo datum? Kako se sad sve svelo sa ovog, e moramo hitno da implementiramo ODIR preporuke, e najveći problemi su birački spisak i mediji, do toga ljudi, datum, i mi licitiramo datumom, i da vam kažem, sasvim iskreno, mi razgovaramo sada o ovome 3 nedelje. Prve nedelje, i tako sam danas i počela sastanak, taj da ste možda mogli da snimite, kažem, prve nedelje, ste došli sa zahtevom da sve bude objedinjeno Beograd sa ostalim lokalnim samoupravama i da bude 2. juna. Ultimativno. Na sve ostalo sam pristala. Rekli ste nećemo da radimo čak ni u radnom telu, hoćemo 2. jun. Ok. Onda ste 2. nedelje rekli, e više nije ni 2. jun, nego je oktobar.
E, onda su treće nedelje, razumem, znam šta ćete da mi pitate, pošto su me i oni to pitali, pa očigledno, razumem. I treće nedelje su mi oni došli i rekli, nego svi lokalni izbori, svake lokalne samouprave u Srbiji, čak i oni koji su završeni u decembru 2023. njima da skratimo mandat za 3,5 godine, pa idemo svi ti izbori u jednom trenutku do kraja 2024. godine. Iz tog razloga ja danas pitala, dobro ljudi, da sumiram, šta je vaš predlog koji je trenutno na stolu? Da li je to i dalje onaj prvi predlog da objedinemo sve 2. juna? Rekli su ne. Pa nije njima prihvatljivo to 2. juna. To nije predlog ustavnog zakona. Žao mi je što vas je mrzilo da pročitate taj njihov predlog ustavnog zakona. Ja sam ga detaljno pročitala, opet iz poštovanja prema građanima koji su glasali za tu opciju. Taj predlog ustavnog zakona je prvo neustavan, zato što ne možete da donosite ustavni zakon ako niste menjali ustav. To pod jedan. Pod dva, taj predlog ustavnog zakona nama sugeriše da mi treba nekom da skratimo mandat 3,5 godine. I to sam rekla kad smo se prvi put obratili ovde 1. aprila, mislim da je bilo, rekla sam, ali ljudi, to nije demokratski princip. Ako tražite od mene da skraćujem mandat, prekršimo to demokratsko pravilo, napravimo presedan, skratite 30 dana, pa sutra ćete mi tražiti da skratim 300 dana. I to se, bukvalno se to desilo 10 dana kasnije. Tražili su mi da skratim 3,5 godine. 3,5 godine. Ali, još jednom, za građane Republike Srbije, dakle, poštovani građani, ne. Prvobitni predlog da svi izbori budu objedinjeni 2. juna, oni više to ne žele. Svi osim Beograda. Da. Još jedno. Ne znam koliko puta treba nešto da kažem što mi se čini zaista izuzetno jednostavno za razumevanje i logično. Zato što je izborni proces u gradu Beogradu pokrenut u oktobru 2023. godine. Zato što u gradu Beogradu vlada privremeno stanje sa privremenim finansiranjem od 31. oktobra 2023. godine, što znači sada uskoro 6 meseci, što Beograđani nisu zaslužili, kako grad ne može da funkcioniše, kako ne može na najbolji mogući način, Boga mi ni na optimalan, ne najbolji, optimalan način, da funkcioniše i da opslužava građane, a tu smo svi valjda da radimo u interesu građana. I da bi pomeranje tih izbora, pored toga što bi bilo protivustavno, zato što bi morala da prekinem sada izborne radnje, pomeranje tih izbora na jesen bi značilo da mi u Beogradu imamo prinudnu upravu praktično, privremeni organ koji vodi grad duže od godinu dana. I to nije fair i nije odgovorno prema Beograđanima. Ja nisam pokrenula taj izborni proces. Aleksandar Vučić nije pokrenuo taj izborni proces. Odnosno, jeste formalno, ali na eksplicitan zahtev Srbije protiv nasilja. Izborni proces u gradu Beogradu je pokrenula Srbija protiv nasilja. I sada Srbija protiv nasilja želi da mi taj izborni proces vodimo u nedogled do nekog trenutka kada oni misle da imaju dovoljno šanse po istraživanju javnog mnjenja da pobede. Ako ispunite bar jedan od
Možemo mi da postavimo pitanje? Hvala. Pošto je postavila dovoljno pitanja, oni su rekli da do petka će da se dogovore da li će izaći na te izbore ili ne. Da li postoji šansa možda do tog petka da sednete opet za sto? Moje drugo pitanje je, oni kažu da vi nemate sluha za taj kompromis, pa ko nema sluha za kompromis, vi ili oni? I koji su to uslovi, pošto kažu da ne izlaze na izbore pod ovim uslovima, a imajući u vidu da zapravo samo traže taj datum da se odlože izbore, koji su to uslovi pod kojima oni ne izlaze na izbore? Je li to samo datum ili su još neki uslovi? To je samo isključivo datum. Samo isključivo datum. Dakle, da su bilo koji drugi uslovi, oko toga smo se već dogovorili i kako zajedno da radimo i ko da učestvuje u toj radnoj grupi i kako ona da odlučuje. I kada pričamo o kompromisu, u svakoj od tih tema smo mi napravili kompromis. Dakle, sve što su oni tražili, mi smo rekli da. E, nemojte vi da vodite radnu grupu, iako samo lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, ima 129 narodnih poslanika, nego da je vodi neko drugi, dobro, neka je vodi neko drugi. E, dobro, nemojte da odlučujemo ovako, da odlučujemo onako, ok, evo kako vi predložite da odlučujemo, tako ćemo odlučivati. E, ne znam, hajde da radimo sa tim i tim nevladinim organizacijama, dobro, hajde da radimo sa tim i tim nevladinim organizacijama. Dakle, sve što smo do sada postigli kao dogovor je bio naš kompromis, naš ustupak. Oni nisu napravili niti jedan jedini ustupak. Nijedan ustupak nisu napravili. Evo, sasvim logičan ustupak. I dalje stoje na stolu. Završimo Beograd 2. juna. Hajde da se ratosiljamo Beograđana te bede. Napravimo gradsku vlast, kogod pobedi, za koga su građani glasali, imamo budžet, grad nastavi da živi, gradska uprava nastavi da radi, skupština odlučuje, a ne privremeni organ. I to je to, završimo to 2. juna. Sve ostale izbore, mislim, to je 88 lokalnih samouprava. Hoćete danas da se dogovorimo kada? Dovoljno nakon primene ODIHR preporuka, je li to oktobar, je li to novembar, je li to decembar? Evo, dogovorimo se danas do kraja radnog dana. Oni kažu ne. I meni nije jasno, jednostavno mi nije jasno zašto ne. Ali dobro, to je tako, kompromis svakako i sve što smo mi uradili bio je kompromis. Ovakvu vrstu dijaloga da vi imate kao većina, bukvalno dvotrećinsku većinu u parlamentu, da su svi učestvovali na izborima, imali veliku izlaznost, da legitimitet vlasti bude takav da imate dvotrećinsku većinu u parlamentu i da sedite iz dana u dan i kažete ljudi, ajde da pričamo, ajde da imamo dijalog, ajde da se dogovaramo, ajde da vidimo šta možemo da učinimo još kao ustupak, da bi imali normalan dijalog u parlamentu, da bi pokazali odgovornost i ozbiljnost prema građanima, pa samo po sebi to nikada ni u jednom parlamentu na svetu nije viđeno. Obično imate takav dijalog i to kada dolazi do ozbiljne krize, i to kad nemate kvorum, ne možete da održite sednicu, imate jedan ili dva poslanika, nešto je važno da se odluži po to. Ali ovo da imate dvotrećinsku većinu i da pokušavate sve vreme da napravite dijalog, da pokažete da možemo nešto mi da dogovorimo, ne, to nigde, ni na jednoj, ni u jednoj zemlji na kugli zemaljskoj nije viđeno. Ali ja ću nastaviti da pokušam. Ja sam spremna, kad god žele, ako hoće do petka još jedan sastanak, još dva sastanka, tri sastanka, u svakom trenutku spremna. A ako ne žele, ne žele, ali svakako sad radimo dalje na formiranju ta dva radna tela, zato što vidim u ovim Šolakovim medijima da se spočitava da vlast kupuje vreme. Vlast je učinila sve da mi krenemo već u primjenu ODIHR preporuk. Do toga da smo poslali izmene i dopune zakona na komentare. Hvala onim poslaničkim grupama koji su nam dali komentare. Do toga da smo ih poslali čak i ODIHR-u na preliminarne komentare, da kada formiramo radnu grupu, ta radna grupa već odmah može da radi na tim stvarima. Dakle, mi smo ti koji guramo da se te stvari, da su stvarno one suštinske stvari, što poboljšanje izbornih uslova, a ne datum. A ne datum. Datum nema veze sa izbornim uslovima. To da li ćete vi imati izbore 2. juna ili 10. oktobra, nema nikakve veze sa izbornim uslovima. Apsolutno nikakve veze sa izbornim uslovima.
A mi pričamo samo o datumu. Tako da mi idemo, nastavljamo da radimo i moje zaista velika želja da nastavimo zajedno da radimo na svemu tomu. Iznenadilo me da vam kažem kako su neki glasali u Savetu Evrope, u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, ali zaista jako kratko. I to sam rekla i kolegama, narodnim poslanicima iz opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja. Mnogo više me iznenadilo to da smo mi imali narodne poslanike iz ove skupštine koji su bili tamo u Strasboru, u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, 4 dana na ovako važnoj temi, a nisu se za reč javili. To je, recimo, narodni poslanik Đorđe Stanković iz Srbija protiv nasilja u stranci Miroslava Aleksića. Čovjek je bio tamo 4 dana. Ova skupština, odnosno svi naši građani, su platili put, hotel, dnevnice. Čovjek se nije prijavio za reč da kaže nešto u ime našeg naroda, u ime Republike Srbije, srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, oko toga da je neshvatljivo da se to radi bez zajednice srpskih opština ili da se radi u trenutku kada Srbi na Kosovu i Metohiji nemaju ni osnovna ljudska prava. Građani Republike Srbije su platili taj put. Građani Republike Srbije su platili taj hotel, odnosno taj smešt. Građani Republike Srbije su platili dnevnice. Čovjek je otišao tamo, bio 4 dana, ni jednom se nije prijavio za reč. E to me iznenadilo, da budem sasvim iskren. A svima onima ostalima koji su se borili uz naše narodne poslanike i šeficu Bilju Pantić-Pilju, a jesu poslanici opozicije, kao što je Jelena Milošević, svaka im čast. Dobro su govorili i hvala im. E, tako se bori za zemlju. A ti koji su otišli i nisu se usudili da beknu, ali su 2 meseca pre toga u Strasburu pričali in this situation, vi morate da nam pomognete da Aleksandar Vučić ne bude nosilac ni jedne liste, tad su mogli da budu elokventni. A kad treba da se bori za Kosovo i Metohiju, onda se ni ne jave da kažu jednu stvar. E, to me iznenadilo. I to, za to ih kao predsjednica Narodne skupštine neću nikada pustiti. Nikada. Stalno ću im ponavljati. Ideš da se boriš, narod Srbije ti to plati, a ti sediš u Strasburu i ne viš se ni za reč. Pa što si radio tamo? Što makar nisi uštedeo tu tvoju dnevnicu, aviokartu i hotelski smeštaj da ne plaća narod za to što se švrčkao po Strasburu. Hvala vam mnogo i srećan rad. Pomaži Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.